Upornost, istrajnost, ali i talenat, želja i volja samo su neke od osobina koje krase Mirka Dragića, mladog matematičara iz Novih Banovaca, koji iz godine u godinu postiže sve zapaženije rezultate. Lane je učestvovao na brojnim matematičkim takmičenjima i sa gotovo svih vraćao se kao pobednik, a dobro utabanim putem krenuo je i ove godine, jer je već pobedivši na republičkom takmičenju matematičkog maratona postao najbolji u Srbiji. Šta je sve potrebno da bi se došlo do ovog i ovakvih uspeha? Pa vredan rad, koncentracija, da se vežba puno, mnogo. Koliko ti vežbaš, Mirko? Pa uvek, pred svako takmičenje krenem jedno 2-3 nedelje pre tog takmičenja da vežbam za to takmičenje. Obzirom da je tvojim vršnjacima, pretpostavljam, matematika i nije omiljena i malo je i teža, kako ti gledaš na to? Pa ne znam, pokušavam da im, koliko god da im objasnim matematiku, da im pomognem. Ako im nešto treba, ako im nešto nejasno. Ovaj skromni, ali izuzetan mladić pravi je pokazatelj da su rad i ljubav prema znanju ključevi koji otvaraju vrata uspeha, te da nema granica za one koji sanjaju velike snove. Nastavnici u osnovnoj školi Nikola Tesla imaju čast da budu deo Mirkove obrazovne priče. Mirko je izuzetan đak, mislim u svemu izuzetan, ne samo u matematici, i on radi po specijalnom programu, po IUP-u 3, to je za nadarenu decu, plan poseban koji se piše za takvu decu, tako da on svakodnevno na časovima dobija neke specijalne zadatke. Matematika i ovakvi nivoi takmičenja zahtevaju zaista jako puno rada i truda i visok nivo i koncentracije i upornosti i staloženosti na svim tim takmičenjima i Mirko uspeva i da odoli situacijama u učionici gde druga deca ne rade to, oni nešto svoje rade, da on ostane fokusiran, da zaista bude iznad svega u svakoj situaciji. Za Mirka nema odmora jer ga već narednog vikenda očekuje okružno takmičenje iz fizike, potom i misliša, a odmah zatim okružno takmičenje iz matematike i kengur bez granica. A mi smo sigurni da će ovaj mali, veliki matematički genije nastaviti da niže uspehe na radost Novih Banovaca, opštine Stara Pazova, ali i čitave Srbije.